U muzičkom studiju dva majstora dobrog štimunga kuvala su novi hit. Slobodan Vasić i Andrijana Čekić otvorili su nam vrata studija u kome su vredno radili na duetskoj pesmi, ali pre svega želeli smo da otkrijemo zagonetku zašto je Sloba i ovog puta kasnio. Pa nije im ovaj sat. Sada je tačno 20 do 9. 25 do 10. Nije. 25 do 10. Do 10. Imao si šar milionera i gestove pravog kavaljera. Ispunio svaku moju tajnu potrebu. Novom pesmom koja nosi naziv Nevreme oboje su prezadovoljni. Pesma je brža, pesma je hit. 100%. Ja sam malo pre rekla, čoveče, prvi put sad kako sam nešto snimila, imam onako baš osjećaj da je hit. Za sve ostalo nisam nikad bila sigurna nešto, ali Trudili smo se. Ovu pesmu imamo već 8 mjeseci onako u fioci, što bi rekli. I jedva smo čekali da se okupimo, da uđemo u studio. I fino je sarađivati, pomogao mi je dosta oko terce. To sam želela, konačno jedan mene vredan, da mene promaši, da se mojih želja ne plaši. I Andrijana i Sloba su srećno zaljubljeni, s tim što smo ovog puta otkrili konačno i ko je izabranik Andrijaninog srca. Van je inače i moj klavijaturista. Ti nisi znao? Kako sam ja to uklopila pametno. Kako je to počelo? Nema mane, stalno smo zajedno radimo i zajedno na odmor. To je najbolje. Nije tu u svemu što verovatno je razumevanje na baš ovom nivou kako treba. Da. Pošto znaju ljudi da isti posao rade, znaju šta sve taj posao nosi sa sobom. Tako je. Ja kažem meni dečko da nije muzičar, ne znam kad bi ga viđala. Znaš, zamisli radi, ne znam, bilo gde, ali ne bi se viđali, onda bi to puklo, ovako je to idealno. Ukoliko ste mislili da ćete biti uskraćeni za predpremijerno predstavljanje pesme, varate se. Kako bismo prekratili čekanje do izlaska pesme Nevreme, puštamo vam mali delić budućeg hita. Srce mi lupa od nemira, uzake usima mi, opet sve daj mi, pa da poludim. I svaki dodir mogu da osetim, tvoje te u meni je, dođi da pokvarimo ovo ne.